Evo, jako lepi sunčan dan, vi uvek čak osmeh na malo i licu. smeta ovo sunce. Ali uvek osmeh tu na licu. Pa dobro. Pa slušaj, dobro sam raspoložen, jako sam obradovan u ovim emisijama koje su već završili. Ima tako dobrih kandidata da nemaš pojma. Ja sam prezadovoljan. Ima 4-5 momaka i devojaka koji su zreli pevači. Fali im samo malo podrške i eto ih. A kažete mi, kakvi su sad odnosi među žirijem? Čuli smo se malo svađali Aca i Boki, Lepa i Boki. Dobro, sinko moje, to je, različiti su to karakteri, a neki put u ostalom namerno i napravim, eto, da bude ljudima malo zabavnije. Ali sve u svemu, ja sam prezadovoljan kako je do sada ovo tako. Kako vi uspevate eto da ne uđete u sukob ni sa kim? Ste tako jednostavno mirni Pa po u prirodi neki ili vas ne žestok provociraju? sukob nema potrebe, ali malo peckanja bude. Malo. Moramo vas pitamo, videli ste verovatno za vest o narušenom zdravlju Ivice Dačića. Svi su potrešeni. Mnogo mi je žao, sinko. Ja Ivicu znam, dečka, mislim, on je za mene dečko. Moja ćerka je skoro njegovo godište, mislim. Ja njega znam još iz davnih dana kad je bio onoj Slobinoj omladine, Ivica Dačić, Goran Perčević, Goran Trivan, to je bila Slobina omladina, Ivicu znam iz tog vremena. I nikad politika, nisam dozvolio sebi da politika određuje moj odnos lični prema nekim ljudima. Stvarno mi je iskreno žao Ivica. Nadamo se da će se I molim se Bogu da bude sve okej. Naravno. Recite mi sad, sem kandidata, sem žirija ovako, kako vam prođe dan? Jel vam se oduži ceo dan? Jel vam bude mnogo naporno? Pa tačno onako kako sam i očekivao. Ja sam svima i u ekipi i u tonskoj režiji i u reportažu rekao, nemojte da očekujete prvi dan da će to da teče sve po planu. Prvi dan je uvek da to sve legne i tonski i ovo, i tako je i bilo. Sad to ide sve mnogo brže, elegantnije. Juče je bio održan koncert u čast Tome Zdravkovića i bila je udovica Goca, ona je opet pričala, znate već da je za film uskraćena za novac i kako brojne njegove kolege joj se nisu javili, što je mislite o tome? Pa prvo, moram da ti priznam da ta ja aktuelna dešavanja ne pratim. Gledam svoja posla i najviše saznam od moje žene. Ona prati ono sve. Za doručkom. Jesi čuo ovo, jesi čuo? Ma nisam onda da ne interesuje me. Gledam svoja posla i ja je zdravo. Nisam ni znao da je održan taj koncert, niko me čak nije ni zvao. Da biste nastupili da su vas zvali? Zašto da ne? Pa dobro, Toma je jedan od legendarnijih likova ovog mog zanata. Jedan od legendarnijih. Nije najlegendarniji, ali jedan od legendarnijih. Posle, za mene je Tozovac uvek. A koliko se to vreme promenilo? Svedoci smo svih ovih, videli ste, sigurno nažalost, napada na estradi i na Čolinu kuću i otmica pevača Danijela Karamekovskog. Šta se to sad dešava, toliko ima nekih negativnih dešavanja? Nemam pojma, verujem. Nemam pojma, sve sam to čuo i registrovao kao i javnost čitala, ja mislim, u Srbiji. Ne znam o čemu se radi. Je li ranije bilo tako ili je došlo neko loše vreme? Pa sporadično, nije bilo takvih. Ne, takvih nije, ali je uvek bilo nekih problematičnih situacija vezanih za ovoga ili onoga ili ovo ili ono, ovim povodom, onim povodom. Ali dobro, svako ko se prihvati javnog posla mora da vodi računa. Ja sam imao sreće da sam davnih godina od pravih ljudi naučio prave lekcije. Recimo, jednom se odsedeo davnih godina, izlazio jedan časopis TV Revija. I jedan od urednika bio je pokojni Zoran Predić. I mi smo se svi družili.
Šumatovac, Lipa, Grmeć, onda to je bio taj naš bermudski Naša trougao. ekipa. I nešto je on pokojnog Šabana, Zoran, je nešto pokojnog Šabana opleo. Gle, Zorane, ma deš, pa što onako da mislim. Miroslave, to što mi sedimo zajedno i pijemo kafu, to nemoj da ti da za pravo da pomisliš da sutra ako mi daš povoda, neću i tebe. Tvoje je da mi ne daš povoda. Kao što ti juriš hit pesmu, za mene nije hit Šaban dobro peva, a Miroslav Simić dobro plovo. Za mene je hit Šaban napravio sranje, Miroslav napravio sranje. Da. Tako da sam ja to naučio na vreme. Evo još samo za kraj, da se vratimo na lepše teme, vas čeka sam, evo, Hajde Zvezda, puno obaveza i takođe i koncerti u decembru. Kako vi to sve stižete? Koja je vaša tajna te mladovačke energije? Nema tajne, sinko moj, nema tajne, nikome ne bije po ušima, jednostavno još uvek ne osjećam... Je to genetika ili... Pa ja mislim da je to Golca pre čuva? svega genetika, sinko. Genetika, pozitivan odnos prema svemu tome, još uvek ne osjećam zasićenje neko, fizički se dobro osjećam, ako ti reći, hvala je Gospodu Bogu. I Goca vas vjerojatno dobro čuva, a? Molim? Supruga vas dobro čuva, Goca. Pa dobro čuvam, ali nervira me sa gomilom informacija za koje me zabole. Ali dobro, sigurno je ona jedan deo tog. Pa hvala Bogu, ma kako deo. Glavni igrač, sinko moj, da se laže. Hvala vam puno i srećno i danas na snimanju. Ćao. Hvala.